Film će pre svega biti užasno brz i dinamičan. Znači, to je jedan ritam, ja sam imao priliku da ga pogledam u nekoj fazi montaže i to je, imaće jedan zaista ubrzani ritam. Ćao ljudi, ja sam Miodrag Radonjić i komentarisat ću scene iz Južnog vetra. Da kliknem play, ja? Pa naravno da može, što? Ostani. Hvala Bogu. Čeka me žena kući. Koliko ćeš srpčića da mi rodiš? Pa tri. Dva dečaka i devojčicu. Ćao, dobro bilo. Aj, sačekaj me. Tako, brate, ja... Pa ne, meni je, mislim, jako bilo zanimljivo što je i neočekivano, što je na neki način ta replika koliko ćeš srpčića da mi rodiš nekako ostala kao nešto što se prepričava u narodu, znaš. Nisam to, recimo, očekivao kada sam, kada smo snimali, kad sam pravio uluku. Ne, bila je, pisala je. Ja sam bio prilično, u tom smislu, malo skeptičan na koji način treba da je plasiram, da je izgovorim, da zvuči prirodno i da bude deo tog karaktera koja igram, da ne bude kao samo neka fora koja se čuje, znaš. I tako da sam onda shvatio da to treba vrlo ozbiljno da tretiram, tu repliku, da njega stvarno to interesuje, koliko dece ćeš ti sad da mi rodiš. Idemo dalje, a? Kralju, ti meni olupio. Ko ti to tako lupo? Ko me lupo, bre, sad ti rekao se skuc u bankinu, napio sam se, šta? Znači, sjebo si kola. Ko je kola? Nisam svoja kola sjebo, bio sam s ovom malom, vozila je s Martića. Ma da, opšto, bre. Ovo je bila isto neka malo i improvizacija mene i Bikovića, koji igra Maraša i onda je, u suštini, ne mogu sad da se setim tačno da li je baš, mislim da nije tako bilo skroz napisano, ali je više bila ta neka naša improvizacija i fora, kako u stvari Baća ne zna da laže, nego kao vozio, skucao sam se, pa znači sjebo kola. A, da, ne, nisi, pošto sad ja sam došao s njim, došao sam mojim kolima da ga pokupim. Sljedeća scena je kako mi ulazim u moj auto, tako da sam onda Baća shvata kako u stvari, ako kaže da je sjebo kola, a kola su konova, onda ga je uvati u laži, znači. Onda kao smo izmislili da je ta riba s kojom je on bio vozila Smrtića. Pa dobro, ovo je ono sam kraj serije i kao ekstaza sreće kada su kao pronašli taj kamion pun koke. Pa u nastavku filma konkretno je vrlo, vrlo sličan zato što film praktično prati, radnja je, se dešava u nekih dva dana. Znači, vrlo, nema tu nekog razvoja da se sad, ne znam, likovi promene jer to je kratak period vremenski. Ali definitivno je, išli smo na to da bude još, na kraju krajeva se i film zove Ubrzanje, pa smo išli na to da ide da bude još brži. Pa smo promenili frizuru, on se šatirao i tako malo je. Ide još dalje u tom pravcu. Film će pre svega biti užasno brz i dinamičan. Znači, to je jedan ritam, ja sam imao priliku da ga pogledam u nekoj fazi montaže i to je, imaće jedan zaista ubrzani ritam. I to je jedna od glavnih razlika u odnosu na prvi deo filma i na seriju. Da te sjebu! Ja njega volim, on mene voli! Jedan. Raun se jebač. Evo te, mamu, obrijebe! Mamu, obrijebe! Ovo si izmontirao. Da, to je ta Baćina, u stvari, impulsivnost, ono, kad ne može da se iskontroliše, razumeš, i onda pravi gluposti, pa čeka tu i krene da bije ovog dečka od njegove sestre. Mislim, naravno da svaki glumac na neki način iz sebe gradi ulogu, ali je prilagođava karakteru koji igra. Znači, moja privatna impulsivnost
je ovaj, drugačije od njegove, ali ja svoju impulsivnost koristim kako bi došao do impulsivnosti koju njegov karakter treba da ima. Mislim, i tako je praktično za sve karakteristike i za sve osobine koje mi nosimo, samo ih negde povećamo, smanjimo, ali uvek smo to ipak mi, mislim, uvek moramo da krenemo od sebe. Pa vidi, ja nikada nemam očekivanja. Mislim da je to, ipak je gluma vrlo kompleksna stvar, jeste, to je sve igra i tako dalje, ali jedna ozbiljna igra sa ozbiljnim pristupom i u tom smislu ne možeš da juriš rezultat. Nije to ono trka ili ne znam gde ti, nego to je ipak stvaralaštvo i ti si, moraš da budeš fokusiran na to što radiš u tom trenutku. Ako razmišljaš kako će to neko da tumači, kakav će da bude odjek, da li će to da bude puno gledano, malo gledano, da li će ljudi to da kritikuju, onda si već nisi prisutan, nisi na pogrešnom si mestu. Čok je ovo. Koga ti zajebavaš? Slade se. Ovo je isto. Hvala. Dosta ovaj... Malo improvizuo i ovo je... Tačno si vadio si neke stvari kao da si znao da smo tu mi improvizovali kao glumci, ubacivali te neke forice kao Joker sa Miljakom, kazino Joker i to. I ovo za patike, Sovilji i ja i Ivan. E, brate, radiš, brate. Evo, jedem. Šta ima? Ajde, razi u kola. Ovo je isto. Ovo je prva pojava Baće kao lika u prvom delu filma, samim tim i u celoj franšizi Južni vetar, prvi put vidimo Baću tu ispred trafike te kad jede pljeskavicu. Pa, znaš šta, mislim, naravno ima manje komplikovanih, više komplikovanih scena. Na kraju nekad pomislim i da je u stvari one scene koje deluju najpitkije i čak najduhovitije na kraju, tako ih publika protumači, one budu u stvari možda komplikovanije, kad se vratim unazad kako smo snimali, način na koji smo radili. Da, i to je možda jeste isto jedna od tajni glume, da humor ne dolazi sa namerom, nego dođe kao posljedica odnosa, posljedica radnje glumačke i tih likova koji su u toj situaciji. Prvi film smo snimali skoro 2 meseca, onda seriju smo snimali dugo baš, sigurno jedno 5 meseci, ja mislim, s nekim i prekidima i više, možda 6. A drugi deo filma smo snimali 2,5 meseca. Sad u filmu, mislim, generalno i u prvom i u delu i u seriji je bilo dosta lokacija, mislim, to se manje više vidi u seriji naročito, a sad u filmu smo imali puno različitih lokacija, ali snimali smo u jednom gradiću u istočnoj Srbiji, Knjaževcu, u okolini tamo, i to su bile lokacije kao neki kanjoni, neke vrleti, takva je atmosfera filma i to nam je bilo potrebno za snimanje, i tako da sam baš i uživao u tim predelima ovako, mislim, prelepa je priroda. Jedan deo je sniman tamo blizu Pule, kako se zove mesto, bože, Kastav. U Kastavu smo snimali jedan deo. Igra baš Navojac, jednu ulogu. I tamo je, mislim, predivna jedna, ono, puca pogled na more sa tog gradića. Taj gradić je onako sav u kamenu, baš je ono, što se kaže, production value. Mislim da je to jedna impresija da i jedan onako brzoplet zaključak da će mlada publika i deca neka i tako dalje, tinejdžeri, da sad previše ovo ozbiljno shvate, pa da kao se polakome da se bave kriminalom. Mislim da to apsolutno nije tako, zato što ja sam bio u tim godinama kada sam gledao sa 14, 15, 12, 13 godina i Scarface i neke druge hollywoodske filmove, krimi filmove, i mi smo na neki način isto su to bili naši heroji, u stvari su to antiheroji, mislim.
kako se zove, Say Hello to My Little Friend i to što igra Pacino i, mislim, i čak i kod nas bilo filmova poput Rana, ne znam, koji su isto ovaj, na neki način, moje generacije to pripadalo da smo na neki način se ugledali, u stvari se nismo ugledali, nego je to opet na kraju krajeva bila kritika tog sveta i tog društva. Tako i kod nas. I mi ovde mnogo kažnjavamo naše junake. Mislim, ko je pratio seriju i gledao, zna da nije, mislim, jako smo uverljivo, mislim, snimili te scene kad recimo maltretiraju baću pa ga skinu golog tamo, pa ga biju. Mislim, i to je deo tog njegovog sveta. Znači, i zezanje, ali i onda ti bude teško. I sa Milošem Bikovićem koji igra Maraša, mi smo drugari još sa akademije, zajedno smo studirali, tako da znamo se, eto, već skoro koliko, 14 godina. Tako da sa njim sam najbolje funkcionisao, kažem, mi smo i drugari privatno, ali generalno svi, sva čitava ekipa mi je prijala i naročito mislim da su svi glumci koji su igrali u seriji i u filmu imali jako dobre glumačke zadatke i da su se dobro u tome snašli. Zahvaljujući, naravno, reditelju koji, Milošu Avramoviću, koji zaista ume svakog glumca da otvori, ume da mu, da ga nekad i pusti, da sam intuitivno dođe do nekih rešenja i naravno da mu da tačne indikacije kada mu je to potrebno. Tako da, na neki način smo svi funkcionisali ko porodica. Hvala vam puno što ste gledali moje komentarisanje. Želim da najavim film Južni vetar ubrzanje koji će se pojaviti, nadamo se svi, na jesen, u zavisnosti od ove epidemiološke situacije i najverovatnije će biti, da kažem, svetska premijera na festivalu u Puli u Hrvatskoj. Vidimo se.